Ćao svima, danas ćemo opet igramo Far Cry 3 i šta ćemo da radimo, znači osvajat ćemo bazu, ali tiho. Znači evo dođete, popnite se negde na bazu, onako na neko uzvišenje. Možda bi mogli čak i vamo da se popnemo. I zabodete se u neko žbunje, znači da vas je što teže videti. I šta treba raditi, stisnite Z za ovu kamericu i idite ovako, označavajte ove neprijatelje. Vidite kako se označe. A zašto to radimo? Jednostavno, posle će ih lakše biti ubiti. To jest, lakše će biti locirati. E sad, šta možemo da uradimo? Možete na dva načina. Možete da prvo skenjate ove alarme, vidite, evo ima ih tri. Ili možete čak i ovaj kavez da razbijete i onda će ovaj da izleti iznutra, taj šta je već, da li aligator, jeste valjda. I on će onda da napravi paniku. Tako da, evo, skenjat ćemo... Evo, i sad će onda ih jede. I to će da im odvuče pažnju. Mada možete za svaki slučaj i alarme da sjebete, nije na odmet. Idemo da je ovaj poslednji. On je ovde dole, samo što ga ja sad ne vidim, znači morat ćemo ovde. Da, obavezno, znači nemojte da vas vide. E tako. E, i sad morate, znači, da ih ubijate iz prve. Znači, ne smete da omašite. Ko omašite, provalit će vas. Tako da, ajmo polako. Znači, sačekajte da stoje, ono, da budete 100% sigurni kad ih ubijate. A da, kako vas provaljaju, sad ću vam kažem kad se ova strelica pojavi. Da vidimo da li će se pojavi sad. Kako bre me ne vidite. Neće se pojaviti, nema veze, vidjet ćete već. Ako ovaj stoji, ajmo njega da dobijemo. Ovo nisam ga dobio. Znači kada ga promašite, ako ne dobijete iz prve, odmah begajte. Znači, zašto će lako da vas provale. Evo ga. I znači samo tako idite i lagano. I hrokajte, znači ono malo se sakrijete pa izvirite. Ove ne morate u glavu, ovdje god da pogodite, ubit ćete ih. Zašto je crna strela jaka. Evo ova strelica, vidite kako krenula se puni. Znači, ne smete dozvoliti da se ta strelica napuni do kraja. Tako da, ajmo da nastavimo naš mission. Tako. Ajmo malo uzmemo sad kamericu da označimo ove koje nismo u početku. Ako ima, samo smo jednog označili. Ovi vamo su krenuli prema meni kao da su me provalili, ma da znam da nisu. Ali ajde mi, da nisu, nego se sad samo malo trčkaraju. Tako da, idemo dalje. Ajde. Ajde, evo vidite ova strelica, znači ona ne smije se napuni do kraja nikako. Znači kad god krena se puni, begajte. Ajmo malo sa druge strane. E vidite, zato ja ne volim ovako tiho, zašto ovo morate se šunjate, pa morate ovo, pa morate ono. A ono kad ste rata taj, jednostavno samo izletite bre i porokate sve i to je to. Ako morate kurvanjski. Vidimo da nema nekog ovdje. Ima ih. Da se malo odmaknemo. Gdje je nestao ovaj? Aha, iza drveta je. Hajde, izađi, izađi, slobodno. Ne znam da li mogu kroz drva da ga roknem, ne znam, ne bi da rizikujem. Tako. Valjda je samo jedan bio tu. Evo da se mi vratimo ovim našim prijateljima dole. Da li ovaj na čistini jeste? I valjda je ovo posljednje, a? Sad ćemo da imamo izgleda. Jeste! Evo ga, osvojili smo ga da mi nismo provalili.
I to je to. I naravno sad dolaze ovih ovi moji kao da mi pomognu, baš vam hvala. Sad dolazite kad sam ja već sve uradio. Ajde, skočemo odavde. Dakle, znate za onaj wingsuit, evo ovo. I stisnete shift i ono možete kao da letite. Tako. Nađite sad, kad ste uradili ovo, to jest kad ste osvojili bazu, obavezno nađite gde su ova crvena vrata. Gde je tu gore? Možda i ovde. Sad vidimo. Evo ih. Malo municije. Evo ga onaj alarm što smo ga dobili. Znači odande negde. Znači vidite ova crvena vrata. I tu imate par zanimljivosti, imat ćete, a sad ovaj nema onaj laptop, često ima laptop, dobijete 250 kinti kad ga uzmete, ali mi zato sad imamo ovaj sanduk. Šta smo dobili? 29 samo i neki kurac, ali dobro, nebitno, bolje ište nego ništa, ali tako? I to je to, tako se osvaja tiho baza.